Na, na, tri put sam te tražio, di su ti bila? Na sada. Pa ja zaboravio. Kako će zaboraviti? Ma kako se ova moja vratila, slabo pamtim, brzo zaboravim. Kako ti je popila, dok danas sva, danas je svetac, nije ti popila ova mozak? Ma skoro da jeste. Gdje si kupila ribu? Ribarnici. A kad kupuješ, jel znaš koja je žensko, koja je muško? Otkud ću ja znat, pa šaran? Pa ja kad dođem i tražim, hoću žensku ribu, i onda ono meni skoči. Znači, to je ženska. To ti meni... a kad je šaran, onda ništa. Muško. Pa ti opet došlo nešto da zebaš naši dan? Ma ne. Ne mogu sad, ovaj, kiša mi ova pada... Skočilo bi tebi, znaš šta? U, nemoj tako strogo. Kako nemoj strogo? Šta ga udalasaš? Viš da je muška, da ima mlečac. Evo viš. Pa vidim ja, meni ništa to. Šta tebi ništa? Ne deluje. A da je žensko, onda bi bilo... Delova će tebi stvarno komšija. Šta si došao reći ti meni? Pa došao da te vidim. Zabrinuo sam se da nisi ostala s kojim. Ona moja očila opet pije. Ma znaš šta, nek ti popijevala i da ne radim sada ništa, nego treba da imam večeras društvo, treba mi zluk seći, hoći da pravim kotlić. Pa li mogu doći da ti pomognem? Možda, ali moraš se obući, sad si dotrlo se pa došao tako. Kada ja gledam u tvoju robu kako si ti obuku. Viš kako ja, kad se radi moraš, došao u cipelama, dotrlan i da hoće pomoći. Pa vidim. Pa, idi tamo, presvuci se ne. Dobro. Dođi. Onda vidimo se do večer, da pomognem. Tako da, već sam mislila da nešto budala saš opet. Ne, na današnji dan postim se. A počeo si? Ne. Ajde, dobro. Vidimo se. Ajde.